Miljana, molim. Ko se najbolje ljubi od svih tvojih bivših, sadašnjih, a možda i budućih? Ti razmišljaš? Ko se najbolje ljubi? Ja stvarno razmišljaš? Lazar. Sara? Da. Ne, ja sam očekivala da će... Ne, ne, ovo je vađenje. Ne, ja sam očekivala da će reći Ivan Marinković. Ne, raspravit ćemo ovo na žurci. Zola. Ovo ćemo raspravit za pola sata na žurci. Dobro, hoćeš iskreno ko se najbolje ljubi? Nenad. A ja najviše volim Zolu. Nenad se milion puta bolje ljubi od Zola. Ima se pune, sočne usne, lepe zubiće, tako da... Sočne usne, lepe zubiće. Tako je. Pa što Zola? Ja tebe najviše volim. Pa treba da se ljutiš, ali... Ne znam, strastvenije nekako. Nekako mi ova više jezik izbaci, ali dobro. To je zbog naučara ovih ceptera. Majko mi je. Smjerite blago buraz.